Prvog dana februara fudbalski klub Sloga 33 je otpočeo sa pripremama za prolećni deo prvenstva. Na konferenciji za novinare iznet je jasan zajednički cilj, prvo mesto i prelazak u Srpsku ligu Zapad. Dobar dan želim svim ljubiteljima fudbala u opštini Petrovac na Mlavi. Danas počinjemo sa pripremama za prolećni deo prvenstva sa samo jednim ciljem, a to je prvo mesto i plasman u viši rang takmičenja. Izuzetno smo zadovoljni učinjenim u prelaznom roku. Najbitniji igrači koji smo želeli da, sa kojima smo želeli da nastavimo saradnju, uspešno obavljen posao, takođe i sa pojačanjima. Ova ekipa ima svu podršku od strane uprave, predsednika opštine i lokalne samouprave i sve i najvećeg dela dobronamerne sportske javnosti, tako da u konačni uspeh uopšte i ne sumnjamo. Imamo dobar stručni štab, kvalitet, imaće momci odličan rad i fizičku spremu, tako da siguran sam u sve to uspeh neće izostati. Hvala vama što ste se odazvali našem pozivu da ovaj trenutak zabeležite i eto, mogu samo da kažem, neka nam je svima sa srećom. Da se u ime stručnog štaba zahvalim svim prisutnim igračima što su odazvali prozivci. Imamo nekih par igrača bolesnih koji su opravdano odsutni danas. Kao što je predsednik najavio, imamo jednu jako tešku polusezonu ispred nas. Znate šta se sve izdešavalo iza nas. Ja isto kao šef stručnog štaba sam izuzetno zadovoljan prelaznim rokom, ali to ništa nije garant za neki siguran uspeh. Znači moramo, sigurno ćemo morati dobro da se oznojimo, dobro i marljivo da radimo i da budemo da na kraju polusezone, odnosno sezone budemo prvi. Što se nekog plana priprema tiče, imamo zakazanih 8 prijateljskih utakmica. Kao što znate, prvenstvo počinje 18. marta. Dosta između treninga, ne mogu tačno da vam kažem tačan broj treninga, ali što se tiče nekog fizičkog dela, mislim da to neće da nam manjka. Hteo bih da poželim sreću svim momcima, uspešnu polusezonu i naravno celom klubu, fudbalskom klubu Sloga Petrovca. Imamo u nedelju Šetonje, sledeća druga utakmica je Stamnica, pa Mladi Radnik, Kušiljevo, Đerdap, Golubac, Morava Ćuprija, Mihajlovac i generalka je Šumadija Kragujevac. Ako sam nešto izostavio, nemojte da mi zameriti. Mislim da je samo 8 utakmica nabrao. 8 je u planu. Kao što znate, cilj naše ove ekipe, kao što je već uprava i stručni štab naveo, jeste to prvo mesto. Na nama je da svojim radom, trudom i zalaganjem to i ostvarimo. Tu su i neki stari igrači, ali imamo i dosta novih momaka koji su svojim kvalitetom će sigurno doprineti da bude bolja ekipa. Tako da se svi nadamo da ćemo već na leto otići rang iznad i preći u Srpsku ligu Zapad, gde nam je i mesto. Kao što su ranije naveli, imamo 8 prijateljskih utakmica kroz koje ćemo se mi naravno spremati i idemo svakim danom, počevši od danas, ka našem jedinom cilju koje ćemo, ja iskreno mislim i nadam se, ostvariti. U pripremnom periodu biće odigrano 8 utakmica, a prva je u nedelju sa fudbalskim klubom Omladinac iz Šetonja.